Zbog davanja pogrešne pouke o pravnom leku, odnosno uskraćivanja zaštite izbornog prava, Upravni sud u Beogradu donio je rešenje kojim se poništava rešenje Gradske izborne komisije u Valjevu i odbacuje prigovor Verana Panića, kandidata za odbornika u Skupštini grada Valjeva, sa izborne liste dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, koji je Upravnom sudu izjavljen na rešenje izborne komisije u Valjevu od 27. aprila, kojim su usvojeni ranije podneti prigovori od strane dve odborničke liste na rešenje Gradske izborne komisije da se ponove lokalni izbori na dva izborna mesta u mesnim zajednicama Krušik i Gradec. Poništene su rešenja Gradske izborne komisije kojima je odbijen moj prigovor. Zbog pogrešne pravne pouke koje su oni dali, da li je to namjerno učinjeno ili iz neznanja, to ne bi sad komentarisao, meni je dato pravo da u roku od 24 sata od zvaničnog dobijanja ove dve presude Upravnog suda izjavim žalbu, što ću ja naravno koristiti. Ja samo mogu da kažem da su se sudije Upravnog suda, da su vratile veru u pravosuđe. Pravo da kažem, nisam ni ja lično mnogo verovao u ovakvu presudu, ali ima profesionalaca u svakom sudu koji ne podležu pritiscima. Možda ove druge liste nisu ni stigle zbog praznika da utiču na sud, tako da se sada, ja mogu da kažem da se nastavlja figurativno rečeno rat, naravno nije to rat, pravi rat, nego borba za zaštitu izbornog prava, i verujem da ću ja kao odbornički kandidat na kraju pobediti Gradsku izbornu komisiju. Naravno, to će biti mnogo manja pobjeda nego predsjednika stranke Vojislava Šešelja koji je pobedio Haški tribunal. Ovim još uvek po prigovoru izborne liste dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, nije rešeno da li će biti ponavljanje lokalnih izbora na dva biračka mesta u Valjevu ili ne. Valjevski odbor Srpske radikalne stranke ima pravo žalbe Upravnom sudu na rešenje Gradske izborne komisije kojim je poništeno ranije doneto rešenje o ponavljanju lokalnih izbora na biračkim mestima 1 i 31. Glavni adut u toj mojoj žalbi će biti sljedeći. Ako je rok za podnošenje prigovora Gradskoj izbornoj komisiji zbog toga što nije u roku od 6 časova utvrdila rezultate glasanja bio 6 časova, onda je rok za prigovor bio 24 časa od propuštene radnje. Činjenično stanje je sljedeće. Prema prigovorima naprednjaka i liste Dosta je bilo, Gradska izborna komisija je bila dužna da rezultate izbora na ova dva biračka mjesta, ponavljam 1 i 31, utvrdi do 11 časova dana 25.4.2016. godine, obzirom da su izbori bili prethodni dan. Računajući od te propuštene radnje, citiram član 52 stav 2 Zakona o lokalnim izborima, koji predviđa da se prigovor podnosi u roku od 24 časa od dana kada je doneta odluka, odnosno izvršena radnja ili učinjen propust. U ovom slučaju, ako je rok od 6 sati prekluzivan, on je istekao 25.4. u 11 časova, pa su naprednjaci lista Dosta je bilo, imali rok od 24 časa da izjave prigovor. Oni su to uradili, dakle, do 11 sati sljedećeg dana, to jest 26.4.2016. Evo, ja ovdje imam rješenja gdje su usvojeni njihovi prigovori, gdje se utvrđuje da su naprednjaci izjavili prigovor 26.4.17.35, a lista Dosta je bilo 17.30. Rok im je bio do 11 časova tog dana. Prema tome, Gradska izborna komisija jedino je mogla da odbaci njihov prigovor kao neblagovremen, što ja verujem da će učiniti Upravni sud Srbije po ovim žalbama koje ja budem izjavio u roku 24 časa od zvaničnog dobijanja presude Upravnog suda. Od 9 izbornih lista, koliko ih je bilo na lokalnim izborima u Valjevu, 5 nije prešlo cenzus, među kojima i lista Srpske radikalne stranke.